Preko 120 mališana je učilo osnove ovog olimpijskog sporta od profesora Vanje Grbića, člana od Bojkaške kuće slavnih. Vanja kaže da je uživao u radu sa decom, ali da ipak ne bi voleo da sedne jednog dana na klupu neke profesionalne ekipe. Vidite deči osmeh i kad vidite sa kolikim entuzijazmom zaista se uključe, onda je to nešto što je do te mere zarazno, da je irreverzibilan pokret. Ne vredi. Danas si držao odbojkaški čas najmlađima, da li si nekad razmišljao da ipak postaneš trener, da sedneš na klupu? Vidi, najiskrenije, to je poslednja stvar na svetu koju gradim, zato što je to jako teško i zato što iziskuje 25 sati dnevno. Ukoliko bi to morao da radim, naravno da bi radio i to, ali u principu bi to izbegao, jer ipak želeo bih se posvetiti više porodici. Ali je to izuzetno težak rudarski posao i danas sa najmlađima se, ajde da kažemo, ne radi baš najadekvatnije koliko bi trebalo. Mislim da bi na način na koji smo počeli da radimo, u smislu najviše stimulacije, trebalo da nastavimo u tom smeru, da okupimo što više klinaca, da ih zarazimo što više ovom našom zaluđenošću i da probamo da izvučemo ono što su pravi talenti. Zbog obaveza na turnirima u Beach Volleyu, koji će do kraja leta biti održavani širom Srbije, Vanja kao potpredsednik Odbojkaškog saveza Srbije neće moći da prisustvuje olimpijskim igrama u Londonu, već će mečeve pratiti preko televizora. Vanja kaže da mu je zadovoljstvo što je deo Beach Volley projekta i da je to sjajan način da se što više dece zainteresuje da se bavi odbojkom.